Ogmandino, najveći trgovac na svetu. Drugi deo, kraj priče. Prvi zavet uspeha. Rođen sam da uspem, ne da trpim neuspehe. Rođen sam da visoko dižem glavu u pobedama, ne da je poginjem u porazima. Rođen sam da kušam slasti pobede, ne da kukam i jadikujem. Šta se to sa mnom zbilo? Kada su se to moji snovi rasplinuli u sivilu osrednjosti u kojoj obični ljudi odaju priznanja jedni drugima, kao da su postigli ono najviše. Ne postoji čovek koga drugi mogu toliko zavaravati koliko je on sam u stanju da zavarava samog sebe. Kukavica je ubeđen da je zapravo samo oprezan, a tvrdica da samo vodi računa o svakoj pari. Ništa nije lakše nego se samo zavaravati, jer je najlakše poverovati u ono što želimo da poverujemo. Niko u čitavom mom životu nije me obmanjivao toliko koliko sam to sam sa sobom činio. Zbog čega uvek iznova nastojim da svoja sitna postignuća ili promašaje usled nedostatka sposobnosti prikrijem čitavim bujicama reči. I što je ponajgore, počeo sam već i sam da verujem u svoje izgovore hotimice, krčmeći svoje dane za sitne pare i istovremeno se tešeći pomišlju da stvari mogu biti i gore. Ne, nikad više. Vreme je da u ogledalu stanem proučavati odraze svog lica sve dok ne shvatim da je najgori neprijatelj kog imam, da sam to ja. Najzad u ovom čudesnom trenutku dok ispisujem svoj prvi svitak, koprena samoobmana počinje da mi se uklanja s očiju. Poznato mi je sada da na svetu postoje tri vrste ljudi. Prvi uče na vlastitim iskustvima, i to su oni mudri. Drugi uče iz tuđih iskustava, i to su oni srećni. Treći ne uče ni iz vlastitih, ni iz iskustava drugih, i to su budale. Ali ja nisam budala. Od ovog časa stajeću na sopstvenim nogama i užasne štake samosažaljenja i samoprezira odbacit ću jednom za uvek. Nikada više neću sebe ni potcenjivati, ni sažaljevati. Kako sam samo budala zbio dok sam u očaju stajao pokraj puta zadivljeno gledajući kako prolaze uspešni i bogati. Da li njima beh udarivani jedinstveno umeće, retka inteligencija, junačna odvažnost, nepokolebljiva ambicija i druga izuzetna svojstva koja ja ne posedujem? Da li su možda na raspolaganju imali više sati i to svakog dana da obave svoje silne zadatke? Da li možda imaju srca puna samilosti ili duše preplavljene ljubavlju, te se na taj način razlikuju od mene? Ne, Bog nema miljenike. Svi smo mi načinjeni od iste gline. Danas mi je također poznato da tuga i porazi koji su me pratili kroz život nisu samo i jedino moji. Čak i najmudriji i najuspešniji ljudi ovog našeg sveta imaju trenutke kada im se srca slamaju i kada doživljavaju poraze, ali oni su za razliku od mene shvatili da nema spokoja bez nevolja, da nema predaha bez naprezanja, smeha bez čemera, niti pobede bez borbe. I to je cena koju uvek plaćamo u životu. Bilo je trenutaka kada sam spremno i laka srca plaćao tu cenu, ali česta razočarenja i porazi postepeno su krunili moju samouverenost i moju hrabrost, baš kao što i vodene kapi vremenom izdube i najtvrđu stenu. Ali sve je to sada iza mene. Nisam više jedan od onih živih mrtvaca koji uvek ostaju u senci drugih, krijući se iza bednih izgovora i opravdanja, do godine zaludno prolaze. Nikada više neću sebe ni potcenjivati, ni sažaljevati. Danas mi je znano da se strpljenjem i vremenom može postići više nego snagom i strašću. Godine osujećenosti spremne su da budu požnjevene. Sve što sam uspeo da postignem i sve što se nadam da ću tek postići, ostvario sam i ostvarit ću posredstvom tog skapavajućeg, strpljivog i istrajnog procesa neophodnog da se izgradi čak jedan mravinjak. Zrno po zrno, misao po misao, korak po korak. Ukoliko dođe preko noći, uspeh se često rasplinjava kad svane dan. Pripravan sam sada, međutim, za čitav život prožet srećom, budući da sam napokon pojmio moćnu tajnu koja ostala skrivena u godinama koje su prema meni bile tako surove. Neuspeh je u izvesnom smislu otvoren put prema uspehu, baš kao što na svako raspoznavanje onoga što je pogrešno navodi da sa svom ozbiljnošću tragamo za onim što je istinito.
I svako novo iskustvo pri tom ukazuje nam na neku moguću grešku koje ćemo kasnije nastojati da se brižljivo klonimo. Staza kojom sam hodio, često kvašena mojim suzama, nije bila protraćeno putovanje. Nikada više neću sebe ni podcjenjivati, ni sažaljevati. Hvala ti, Gospode, što danas svoju igru igraš sa mnom i što mi u ruke stavljaš ove dragocene svitke. Nalazio sam se na najnižoj osici svog života, ali trebalo je da znam da je baš to trenutak kada nova plima počinje da se razrasta. Nikada se više neću sa žaljenjem obazirati za prošlošću. Ona se više nikada neće vratiti. Umjesto toga, uz pomoć ovih svitaka, oblikovaću sadašnjost, jer se radi o moje sadašnjosti, i krenuću dalje napred bez straha, lišen sumnji i odbacivši svako očajanje u susret tajanstvenoj budućnosti. Stvoren sam po liku i obličju Božijem i nema ničeg što, ukoliko se potrudim, ne mogu da postignem. Nikada više neću sebe ni podcjenjivati, ni sažaljevati.